U gradu ima na 15 lokacija automatskih eksternih defibrilatora. Bitno je da su građani znaju i gde su te lokacije i kako da zapravo taj aparat koriste. Aparati su namenjeni za upotrebu od strane laika, znači tu ništa ne može građanin da pogreši, ne može ništa da napravi što ne treba, ljudi se plaše takvih situacija i to je logično i to su vrlo zastrašujući momenti, zato je bitno, kažem, baš i na ovakvim akcijama da se ljudi upoznaju da baš sa tim da ništa ne može da pogreši. Mislim da je to negde ključno.